mesec mart, mesec borbe protiv raka i mi ćemo danas na ovu temu pričati, međutim čini mi se da negde je ova tema nažalost uvek aktuelna, naročito kada pogledamo evo i poslednje podatke kada je stopa obolelih od ove bolesti u Srednjebanatskom okrugu u pitanju. Na tu temu razgovarat ću sa načelnikom onkološkog odeljenja Zrenjaninske bolnice, gospodinom doktorom Dušanom Hostićem. Doktor Hostiću, dobrodošli pre svega u vikendicu. Hvala što ste me pozvali. Evo, pre neki dan vi ste i izneli najnovije podatke kada je broj obolelih u Srednjebanatskom okrugu od raka u pitanju. Nažalost, nije nam dobra statistika. Pa nije nam dobra statistika, ali mi se tešimo time da je Vojvodina ipak jedna od najstarijih regiona u Evropi. To su bolesti koje idu sa godinama. Ono što se nama ne sviđa, što sve više imamo osoba koje su mlade, koje po našim nekim statistikama nisu trebale tu da se nađu, međutim, sve češće se nalaze. To su mlađe osobe od 18 do 30, 40 godina, koje mi dugo nismo viđali kao svoje pacijente, sad ih viđemo i to je postala neka običajna pojava da se pojavljuju mlađi. Nije problem što su oni mladi i oni se mogu izlečiti, međutim, ono što je bitno za te godine, bitno je da pošto maligna ćelija nastaje od zdrave ćelije. E sad, zamislite koliko je potentnija zdrava ćelija neko ko ima 25 godina od neko ko ima 75 godina. Znači, maligna ćelija koja nastane iz takve zdrave i moćne ćelije je mnogo malignija, agresivnija od one koje nastaje od ćelije čoveka od 75-80 godina. To je ono što nas brine. Ne to što mlađi ljudi lakše podnose terapiju i hirurgiju i citostatike i zračenje. S te strane bi trebalo i da budemo, ajde, ne previše uplašeni time. Međutim, onaj faktor rizika koji ide sa tim, to je ono što nas plaši. Njih mnogo više treba kontrolisati, mnogo češće kontrolisati. Ranije, ja se sećam konkretno za pregled dojki, bila je preporuka da ne moraju osobe mlađe od 30 godina, je li tako, ni da idu na pregled dojki, međutim, to se sad pomera ta granica, očigledno. Gledajte, oni su statistika, nažalost, tu najviše iskustvo, veliki broj kuća i onda se napravi neki presek i otprilike maltene od godine do godine se te granice pomeraju sve više prema mlađim, ne samo kod nas, nego svuda u Evropi i u svetu. Sad su doneti neki konsenzus, na primjer za rak debelog creva, 10 godina ranije nego što se kod nekog od vaših srodnika pojavio rak debelog creva. Znači, ako je neko u vašoj porodici blizak dobio sa 40, vi već sa 30 morate ozbiljno da radite kontrole za rano otkrivanje raka debelog creva. Isto to važi za dojku. Ako je neko u vašoj okolini sa 50 godina dobio blizini, mislim na krvno sastvo, dobio sa 50 godina rak dojke, vi već sa 40 godina ozbiljno morate da se posvetite tome. Da, ali to je kada govorimo negde o genetskom, ajde da kažemo, nasleđivanju, genetskom hodu, ali tako? Međutim, dešava se nekad, nego znate vi bolje od mene, naravno u praksi, da neko boli od bilo kog oblika karcinoma, a da niko u familiji ranije nije. Jasno. Šta ćemo sa njima? Kako oni da na vreme reagujem? Vi se sećate, mi smo pravili kampanju i dok sam ja bio u školi, bila je kampanja redovan ginekološki pregled u strahu od raka grlića materice. Sećate se toga da su vam mame. E sad mi kažete, kao, vi ste ipak žensko polje, kažete mi, molim vas, da li vam ikada baba ili mama rekla, idi pregled od dojke? Ne. A rak dojke je mnogo, mnogo češće od raka grlića materice. Neverovato je da se to generacijama ponavljalo i tek u zadnjih 20 godina je počela priča o redovnom pregledu dojke. Pregled dojke, jednostavniji. Čak možete i samo pregled, tako za početak izvršiti. I samo pregled, i manje indiskretan, i kraće traje nego ginekološki pregled. Potpuno bezbolan. Bezbolan, potpuno. Nema ni malo agresivan, znači niti pregled, niti ultrazvuk, ni mamografije dojke nisu ni agresivni, niti bolni i vrlo brzo se urade. I dalje žene mlađih generacija češće idu na ginekološki pregled nego na pregled dojke. Naš savjet je, ali posle ćemo doći šta je u tome problem, svi nam pacijenti to prebacuju i po novinama i po sajtovima i po internetu,
naša priča, dođite da se pregledate kad ste zdravi, odgovor je a gde i kako. Ja se slažem sa njima potpuno, nemamo neko veliko, ni ja nemam neki veliki odgovor. Do pre 7-8 godina je preventivne preglede radila onkološka služba naše bolnice. U jednom trenutku smo zbog povećanog broja obolelih pacijenata fizički nismo mogli više da to radimo i onda se to prenelo na dispanzer za žene koji po zakonu treba to da radi, iako smo mi tada znali i država je znala da oni nisu niti kadrovski, niti stručno, niti tehnički sposobni za to. I nastao je taj, sad jednostavno, jedna velika diskrepancija između onog što mi savjetujemo i onoga što stvarno možemo da uradimo. Što je izvodljivo. Jeste. Znači, ko ima sredstava može da ide kod privatnog lekara, a ko ne? Jeste. Nažalost, to se, opet smo doveli do neravnopravnog statusa grupacije, neko ko ima para, taj možda se kontroliše kad hoće privatno, nisu to skupi pregledi kad imate para. Kad nemate para, to jeste skupo. Da, ali ono što dobro, država je organizovala i besplatne screening, ili tako? Jeste. Preglede, međutim, vi ste rekli da je jako slab odziv, što je veoma razočaravajuće. Svega 30% pacijentkinja se odazove. Gledajte, ne samo pacijentkinje koje vi ne znate ko su, to su majke, svekrve, tašte, zdravstvenih radnika. Iste te žene koje imaju u kući nekog obolelog od raka, ne odazivaju se. To ono što sam rekao, jednostavno, bar za kako našu sredinu. Kako to tumačite, doktore? Za našu sredinu, moje tumačenje je strah. Oni su informisani. Nema novina, nemate časopisa, nemate televizije, interneta. Ali upravo zato, što se više o tome priča, mi imamo sve veći broj obolelih. Pa jeste, gledajte šta je tu problem. Bilo bi lepo da imamo veći broj obolelih, ali u ranom stadijumu. To se nešto ne poklapa kod nas. Znači, mi imamo veći broj obolelih, a nismo nešto uznapredovali u ranom stadijumu ukoliko smo napredovali u broju obolelih. Znate, to se kod nas, po meni, s obzirom da ja svaki dan pričam sa njima, da li su to žene, muškarci, da li je to karcinom pluća, dojki, debelog creva, broj jedan, to što njih blokira da dođu, to je strah od bolesti. Bolesti, ono što sam rekao i kad smo pričali prošli put, rak jednako smrt. Jednostavno, taj strah, verujte, ja radim u bolnici, mi svi radimo u bolnici. Mi smo par puta uspeli da napravimo neki kao sistematski pregled zaposlenih u bolnici. Ni tada nisu svi došli. Posle toga, iako sam ja tamo mislite svaki dan... Mislite da ljudima na neku ruku lakše da žive u neznanju? Apsolutno. Nego da se možda suoči ukoliko postoji bolest. Evo vam ovako, najplastičiji primjer. Pacijent koji dođe kod mene, na primjer radimo, pričamo o dojci. Pacijent koji dođe kod mene, bez obzira da li ima 20 ili 70 godina, kada mu ja kažem, posle pregleda, gospođo, gospođice, ovo ne izgleda dobro, najverovatnije se radi o zloćudnom tumoru. Nijedna od tih osoba ili jedan promil se iznenadi. Razumete? Jedan promil je iznenađen, ja kažem, sad ćemo raditi neke dodatne preglede, moramo to da vidimo šta je. Jedan promil se iznenadi. Nažalost, to se ne može plastično objasniti, pregled dojki, dodir jednostavno te promene u dojci, apsolutno ste svesni da tome nije mesto tu. To toliko odudara od normalnog tkiva dojke. To može, što kažete, svaka žena da primeti sama. Pazite, svaki dan, dotle smo ipak stigli u Srbiji, svaki dan se mlade žene, starije žene tuširaju. Znači, to je sasvim dovoljan pregled dojke. I sad mi kažete, da li je moguće da vaš dlan ne oseti promenu koja bude velika 6 cm? A nama dođe žena od 20, devojka od 27 godina i nije primetila promenu koja je narasla do 6 cm od dojci. E sad, ako vi kao žena možete da upoverite, mi kao muškarci apsolutno ne možemo da verujemo da neko nije pod rukom posjeti. Da, upravo o tome se verovatno radi strah koji ste pomenuli i želja da se bolje žive u neznanju. Oni kažu da kad dođu, apsolutno kad dođu, onda su spremni apsolutno na sve. Međutim, nama fali, nedostaje taj period od toga kad oni napipaju dok ne dođu do nas. To je, ajde kažem, u neku ruku lako kada postoje takvi simptomi kao kod raka dojke. Šta ćemo s ostalim vrstama karcinoma gde nekad gotovo neprimećeno može da se stigne i do
poslednjeg stadijuma? Pa da vam kažem, to je ono što smo malo pre rekli. Znači, dolazite da se pregledate kad ste u dobroj kondiciji, kad se dobro osjećate. Vi, ne znam da li se vaši gledalci sigurno sećaju, nekad državnih firmi, pošto sve bile državne, one su radile sistematske preglede svojim zaposlenim. Sada su to privatne firme, jednostavno preskupaju za njih, nemaju zakonsku obavezu, znači svako je prepušten sam sebi. I opet se vraćamo na ono, koliko imate para, toliko ćete moći sebi da dozvolite pregleda. Vi se sećate, kažem, ako ne vi, ali vaši gledalci se sigurno sećaju, čuvene tomografije, da se išlo kombijem, to jest jednim kamionetom, po selima, mesnim zajednicama i snimala pluća. To je bilo za rano otkrivanje tuberkuloze i karcinoma pluća. Od toga se odustalo, nema toga više. Onda postojale su, ako sećate, priče oko mobilnog mamografa do pre par godina. Da, postojate kravak koji isto išao. Mi smo se par puta spremili da dođu Zrenje, imali najavu, nikad nije došao Zrenje. Više se o njemu ne priča. Sećate se priče, te bio u Beogradu na ovom trgu, bio je tamo, više se ga niko ne spominje. To su bili načini da vi približite to ljudima, međutim, kao i ovaj screening, besplatno je, ali odziv je jako slab. Da, besplatno, potpuno je diskretno, je li tako, individualno, zakazuju se termini. Kako doktora motivisati žene, ne samo žene u stvari, da dođu na pregled? Moja jedina ideja, evo, ovo pričamo 20 godina, mi smo kod tih sistematskih pregleda radili predavanje ženama, znači prvo predavanje, edukaciju, onda tek preglede. To je bio jedan način, kada je to nestalo, jednostavno nema više sistematskih pregleda, onda su počele novine, televizije, internet, ali tu se nismo probili nikako do njih. Po meni i dalje je problem to što jednostavno stalno prikazujemo i stalno se priča o onim ekstremnim lošim slučajima, nikad o dobrim slučajima. Jedini dobri slučajevi za koje ste vi čuli, pročitali u novinama, to su ličnosti koje sebi mogu da dozvole Švajcarsku, Ameriku, Nemačku i o tim čitamo. Da li je to estradna zvezda, da li je to neki političar, o njima čitate, ne čitamo o onim malim ljudima kao što smo vi i ja, koji nemaju para za Švajcarsku i neće da preko novina stavljaju svoju sliku da im daju pare, hoće ovde da se leče, veruju u ovo zdravstvo i hoće ovde da se leče, o njima nećete ništa pročitati. I sad smo mi preko vas, izvinjavam se, preko vas probali da okrenemo tu priču, zato sam pozvao našu pacijentkinju i svaki put kada bude prilika da se nađemo, sad se nešto nismo organizovali, nešto je brzo bilo pa se nismo organizovali. Da, trebali ona da bude danas s nama u studiju. Svaki put da prikažemo u stvari ljude, obične ljude koji su se borili sa tim, ne pisali knjige o tome i zarađivali na tome, nego se borili zato što imaju... Da, ljudi koji su zaista prošli to. Jeste, prošli sve to. Imali smo mi ovde u emisiji jednu vašu pacijentkinju pre jednu godinu dan. Prošli sve to i pazite, to nisu ličnosti nepoznate, nego jednostavno niko ih ne pita to, znate, nema u tome nikakvog senzacionalizma, ništa ekstravagantno, nije zanimljivo. A doktor, zanima me, zar ne može biti, gde ćete odnosno bolju motivaciju da odete, ili tako, na pregled od toga da, eto i sami ste onaj dan, čini mi se, i rekli na konferenciji da ukoliko se otkrije na vreme, rak može biti i 100% izlečen. Apsolutno. Pazite, pročitao sam i komentar na to, kad dođe neko koji to kaže, ja sam nešto napipala, a ljubazna teta na šalteru kaže, nema zaglasnosti, su svi termini, dođite za 3 meseca. Nije istina. Gledajte zašto kažem da nije istina. Nas je 4 onkologa. Mi svaki dan dajemo opštoj praksi, znači na kompjutera u tom novom sistemu, 5 slobodnih mesta za zakazivanje prvog pregleda. Znači, nas je 4, 5 dana u nedelji, znači 100 pregleda nedeljno. Za ceo srednje banatske okrug, nedeljno 100 pregleda. To je u roku mesec dana 400 pregleda. Ja imam zakazano 1 ili 2. Razumete? Ja i dalje primam onaj koji se pojave bez zakazivanja, bez uputa, primam. Međutim, ja za to dobijem opasku i to s pravom da on mora biti uveden u sistem. Zato da možete posle da ga pratite. Međutim, oni dalje ne dolaze. Znači, to ja sam došao da mi neko... Znači, to je samo jedna vrsta izgovora, da kažemo, da. Da ne mogu biti primljeni. Drugo, ovaj... Da li postoje, pretpostavljam da postoje urgentni slučaje koje u tom momentu primiti? Kogod dođe, kaže, napipo sam nešto, to je za nas urgentni slučaj. Ili imam crvenilo dojke.
to je urgentan slučaj. Sve drugo, ja bi da se pregledam, može, zakazat ćemo sve u roku od mjesec dana. Pazite, kogod se pojavi sa uputom, ne sme biti pregledan kasnije od mjesec dana. Mi ni dotle ne stignemo. 7 dana mora biti pregledan. Znači, bez obzira da nije ništa napipao, dovoljno je što ga uputio lekar opšte prakse, onkologu. U roku od 7 dana mora biti pregledan. Da li je to muško, žensko, šta je simptom, nije bitno. Drugo, mi među sobom se služimo konsultacijama, znači, bez zakazivanja. Ja uputim gastroenterologu, on vi isti dan pregleda, znači, sve to ide. Znači, tvrdite da imamo, imamo kadrove, pre svega i prostora i vremena da se svi oni koji žele mogu pregledati na onkološkom odeljenju. Pazite, mi imamo u Zrenjanin je posle Kamenice najveća onkološka služba u Vojvodini. Znači, sem što imamo 20 kreveta, mi neki put imamo po 25 pacijenata, uzimamo krevete iz drugih odeljenja, sredili smo odeljenje, humanizovali ga, omogućili, pazite, to je jedino odeljenje u bolnicu, u zdravstvenom sistemu, gdje je dozvoljeno pušenje, da se može skuvati kafa, da imate... Čekajte, dozvoljeno pušenje? Da. Na odeljenju? Gledajte ovako. Sad mi nije jasno. Sad ću vam objasniti. Nema stresnije stvari u životu da vam se desi, pitajte ako imate neke prijatelje, rodbinu, nego da dođete i da vam neko kaže, vi se dobro osjećate, i neko vam kaže, znate, vi imate rak. Taj stres, bez obzira na ove sve priče, taj stres je, se ne može meriti ni sa jednim. Tog trenutka, ceo vaš život mi pretumbamo. Počinju da vas savjetuju šta da jedete, šta ne smete da jedete, slatko hrani rak. Ne smeš meso, to hrani rak, jel tako ide? Onda vam kažu, ne smete više to da oblačite, ne smete više da idete tamo, ne smete ovo da radite, ne smete ovo, ne možete na posao više da idete zato što prelazite u naše ruke, a mi smo leče, rak je moćna bolest. Lečenje je izuzetno dugo i teško za pacijenta, izuzetno dugo i teško. Kroz to, znači, mi vam sve one vaše normalne aspekte, svakodnevnicu, poremetimo se tom jednom rečenicom. Znate, vi imate rak. Ako sad na to dodamo, nećete ovo jesti, nećete ono piti, nećete ići tamo, nećete više na posao, što vam ostaje život? Mi bi da sačuvamo tu osobu dok traje lečenje od svih tih nepotrebnih stresova. Neke naše pacijentkinje i pacijenti idu i rade kod primarne hemioterapije. Ako oni misle da su sposobni, imaju apsolutno našu dozvolu i podršku, idu da rade, da li su to privatne državne firme, nema veze. Znači, svaku podršku, ako si pušio, puši dalje, tih 3-4 mjeseca, kad prekinemo lečenje, možeš uvesti i ostaviti pušenje, promeniti način ishrane, preći na makrobiotiku. Ovo mi za pušenje zvuči u neku ruku kontradiktorno, jer govori se o tome da pušenje, da. Naravno, da je jedan od glavnih okidača, naročito za rak pluća. Gledajte, pušenje je zavisnost, to je bolest. To što mi hoćemo da ga krstimo ovako i onako, to je zavisnost. Znači, kad vi ubacite nekog još da pati zato što ne može da upali, oni su zavisni, postaće nervozni, već su nervozni od nas. Ja mislim da moram da vam predočim kako izgleda život pacijenta koji ima rak, bilo čak rak dojke debelog creva. Znači, prvo prođe kompletno našu dijagnostiku. Evo, kod raka debelog creva. Prođete rengen pluća, prođete ultrazvuk abdomena, pa posle toga idete na kolonoskopiju, idete na, kada se uradi biopsija, onda čekate pH nalaz, dok čekate pH nalaz, da li je to rak ili nije rak, možete misliti kako opušteno živite. Kada dobijemo dokaz da imate rak, onda vas prikažemo onkološkoj komisiji u Zrenjaninu koja odredi terapiju. Ja vam posle tog sastanka sa komisijom kažem, doći ćete sutra ujutro, počet ćemo citostatike. Vi dođete sutra ujutru, pa ste to već traje jedno 3, 4, 5 nedelje. Vi dođete sutra ujutru, ja vam kažem, dobijat ćete ovu terapiju 3 dana, 2 nedelje ste slobodni, pa 3 dana, umeđu vremenu ćemo vam vaditi krv. Znači, vi ste otprilike 6-7 mjeseci pod našom torturom smrtani svaki drugi, treći dan. Ako vam na to uvedem, nemojte da pušite, nećete jesti meso, nećete jesti sir, nećete jesti slatkiše, nećete ići na posao, ne smete ništa podići, ne smete ništa fizički raditi, ja jednostavno vam uskraćujem život. I onda vi sednete, drugo sa rakom dolazi jedno izmenjeno psihičko stanje, onda vi sednete kući i razmišljate, pa šta će meni takav život? A pazite, hemioterapija je teška.
To su najmoćniji poznati lekovi, nastali su od bojnih otrova. Znači, izuzetno su moćni, napadaju ćelije koje se najbrže razmnožavaju. To su ćelije raka, to su zatim ćelije dlake, zato otpada kosa pod neke citostatika, gastrointestinalni trakt, mučenima, povraćanje, gubitak ukusa, trnjenje nogu i ruku, znači masa nuspojava ide iz tu. I sve vreme vi to trebate da izgurate, promjena znači u vašem fizičkom izgledu, ko žena jako važno, opadne kosa, kod raka dojke, sve to treba da izgurate i posle toga kad završite, idete još na 4-6 nedelja kod dojke zračenja, gde svaki dan putujete u kamenicu. 4-6 nedelja, svaki dan, sem vikendu. I posle svega toga opet dolazite kod nas i onda vam vršimo kontrolu. Znači, ponovo vam sve islikamo i dok vi čekate te nalaze, vaš život je pakao. Da li ćemo mi na kraju reći nema više ničega, izlečeni ste, ili ćemo reći ipak je ostalo još nešto, idemo u novu turu citostatika. Priznajte da nije neke, dalje, nešto poželjno za normalnog čoveka. I kad, zato, apsolutno sve što možemo da im omogućimo, što neće uticati na njihovo lečenje, to je kafa, pušanje, jedite šta hoćete, samo dođite u dobroj kondiciji. Sve što vam prije jedite. U psihički dobroj kondiciji, jel tako? Presne. I fizičko i psihički. Dobro, da do svega toga ne bi došlo, šta bi bila vaša poruka, odnosno preporuka za kraj ovog razgovora? Koliko često, ajde da kažemo, moglo bi da bude dovoljno da izvršimo pregled, da li je to jednom godišnje ili kako? Ovako, ako imate neke faktore rizika za dojku, znači niste rađali ili ste kasno rodili, ili nekog u porodici imate koji ima, znači, samo sa mamine strane, znači, mama, tetka, baba sa mamine strane, da neko ima rak dojke, za vas je posle, ako imate mogućnosti, posle 20. godine da počnete da radite jednom godišnjem ultrazvuk dojke, sasvim dovoljno. Kad prođete 40. onda jedne godine ultrazvuk, jedne godine mamografiju. To je neki evropski standard gde se to radi. Pazite, ni tamo nije besplatno. To je privatno zdravstveno osiguranje. Znači i tamo vi plaćate, samo što su oni, da se nalažemo, u boljem, mnogo materijalnoj situaciji od nas. Što se tiče, da li je to nešto, gledajte, posljednji podatak je da je prošle godine u svijetu imate ovako, tačno 400.000 novo obolelih raka debelog crijeva, ceo svijet, Srbija ima 4.000. Mi nismo 1% svijeta stanovništva. Znači, sigurno da bi mi to trebali mnogo ranije, mnogo češće da radimo. Ali ko ide preventivno, doktore, realno je da kažemo u praksi da pregleda sebe, odnosno simptome, da li ima tako rak debelog creva? Pa da vam kažem... Obično kada se tek jave neke poteškoće. Zdravstveni radnici sigurno ne. A ovako, ko se javi? Jeste vi redovno pregledate? Ne. Sad ću vam reći zašto. Zato što je sve ovo što pričamo, pogotovo debelo crevo, povezano sa jednom neprijatnim pregledom, a to je kolonoskopija. Kolonoskopija je pregled debelog creva sa jednim, ajde, narodskim podrednim crevom, jednim aparatom, koji je apsolutno broj jedan u dijagnostici tumora debelog creva. Sve druge, magnet, sve druge metode koje nisu agresivne, su potpuno u treći rang u odnosu na kolonoskopiju. To je jedan neprijatan pregled, treba priprema za njega. Kod nas se u bolnici ne radi o analgosedaci, to znači ne uspavljuju, znači vi ste potpuno svesni da se to radi, vrlo neprijatno, za neki vrlo bolno, zavisi kako tko to podnosi, ali u principu bez tog pregleda nema ozbiljnog pregleda debelog creva. Sve drugo je mnogo manje sigurnošću možete da kažete da, ti si zdrav, nemaš rak debelog creva. Ako nije uradio kolonoskopiju, to nikom ne smete reći. Dobro, hvala vam puno. Nemo da ćemo. Na razgovor, na ovim informacijama. Nadam se da kada se sljedeći put budemo vidjeli da ćemo sa nešto pogodnijom i boljom statistikom. I ja se nadam. Hvala. Svako dobro, prijatno.